Dobar dan svima, hvala vam što ste došli na promociju publikacije Osvajanje medijske slobode, odnosno medijskog prostora. Neizmjerno mi je zadovoljstvo da baš danas možemo da pričamo o ovoj publikaciji, da baš danas možemo da razgovaramo o temama koje su na neki način i teme koje su u fokusu ovogodišnjeg 8-martovskog protestnog marša. Ove godine 8-martovski protestni marš nosi parolu dostojanstvo, plata, život, adresirajući ekonomska i radna prava, ali zajedno sa sve više sa alarmirajućim statistikama nasilja nad ženama i femicidom. Marš kreće danas u 18 časova sa Trga Slavija, pa vas ja pozivam ujedno i da se priključite ovom maršu. Naše gošće i gost dolaze, ne mogu reći baš iz neke druge priče, ali iz jedne priče koja je takođe važna i inspirativna i koja je bila aktuelna 2021. i 2022. godine, koja je pojačala ženske glasove, koja je otvorila prostor za ženske priče i koja je pokazala koliko zapravo aktivistkinja imamo u našem društvu koje se bave izuzetno važnim pitanjima od javnog značaja. Ove aktivistkinje pisale su o temama od ženskih prava, radnih prava, obrazovanja, umetnosti, kulture, medija, ekologije, zakona i tako dalje. Sve te teme kojima se naše aktivistkinje bave i kojima su pisale u ovoj publikaciji, u tekstovima koji su sada u ovoj publikaciji, su izuzetno važne jer na neki način pokazuju koliko zapravo ženski glasovi retko dolaze do medijskog prostora i koliko je važno da zaista se taj prostor otvara. Danas razgovaramo sa urednicama publikacije Osvajanje medijskog prostora, zbornika tekstova iz ugla aktivistkinje i aktiviste ženske platforme 2021-2022. godine, Marijom Srdić, Tamarom Zgrozom i Smiljanom Milinkov. A kako su tekstovi objavljivani u dobro poznatom listu Danas, a nama je urednik Danasa Dragoljub Draže Petrović, kao i autorke tekstova koji se tiču radnih prava i ekonomskih prava Marija Babović i Marija Martinić. Pa hajde za početak samo da otvorimo sa urednicama, da kažemo nešto o samom zborniku. Koliko je to važno iz vaše uredničke perspektive, koji je značaj ove publikacije? Evo ja sam na neki način otvorila već to pitanje u uvodu, ali ajde da se malo nadovežemo na to kako izgleda, kako je bilo uopšte raditi sa svim tim aktivistkinjima, skupljati ove ženske glasove na jedno mesto. Svejedno je koja će, evo Smiljana može ili Marija, svejedno. Evo, počet ću ja. Hvala svima koji su danas odvojili vreme da budu sa nama na ovoj premijernoj prezentaciji publikacije. Zapravo, ideja da pišemo ove tekstove rezultat je naših zaključaka sa poslednje konferencije 2020. koju smo održali u dosta promenjenim okolnostima nego što to obično radimo i to je deo Palićkog procesa i nastojali smo da ono što smo tamo zaključile, odnosno pre svega ono što je bio rezultat rada u medijskoj grupi ili u grupi za kulturu i medije, ostvarimo nakon konferencije. I sad, naravno, postavilo se pitanje kako da tu vidljivost žena povećamo, kako da ekspertizu koju žene imamo nekako lansiramo u medijima, jer smo iz medija često dobijali poruku da su ti tekstovi nezanimljivi, da oni nisu pisani dobrim jezikom i prihvatljivi za medije, da su te teme nerelevantne, da je taj ženski ugao nešto što prosto ne privlači publiku, a samim tim ne prodaje novine. I onda smo nekako došli na tu ideju da pokušamo sa jednim dnevnim listom koji ima volje i senzibiliteta, da ipak uprkos svim tim izrečenim kvalifikacijama otvori prostor za nas. Taj list je bio list Danas. Nekako svima nam je jasno zašto baš Danas i zašto to nisu neki drugi listovi kada je u pitanju dnevna štampa. I onda smo se sa Dražom i sa ostalim urednicima i grupom ljudi u Danasu dogovorili kako ta rubrika treba da izgleda. Dobili smo prostor od 500 reči. Fondacija Friedrich Ebert je to podržala na jedan, da kažem, dovoljno prihvatljiv način i za Danas, a da to opet ne bude komercijalni prostor, jer nas to onda potpuno baca u neku drugu zonu medijskog prostora. I onda je trebalo napraviti tim koji će prikupljati tekstove, dogovarati iz nedelje u nedelju šta bi bila aktuelna tema, jer je zapravo dogovor bio
da ne budu samo teme kojima se mi u pokretu bavimo, već da na dnevne događaje dajemo rodnu perspektivu i dajemo odgovore naših aktivistkinja iz pozicija i profesija u kojima su one danas. I tako su tu, naravno, pored nas koje smo uređivale, odmah priskočile one koje su imale iskustvo pisanja za medije. One su nam na početku bile najdragocenije. U prvoj godini to je bio krug od 20 i nekoliko žena, da bismo na kraju ovog čitavog poduhvata koji je trajao 2 godine imali 39 autorki, 2 autora, izašlo je 82 teksta i mi smo ih u ovoj publikaciji svrstali u 9 celina. Vidjet ćete kada to budete prelistavali. Dakle, oni su sada dobili jednu novu dimenziju. Nije bilo baš sasvim lako, jer su tekstovi zapravo bili u prvi mah nekako hronološki odgovor na izazove iz okruženja, na dnevne događaje, na ono što se tada dešava. I sada je trebalo nekako to prepakovati i dati čitaocima koji će u ovoj publikaciji tražiti odgovore na neka pitanja kojima se danas bave, vodič za neke celine kojima smo bile posvetile tekstove. Neki od tekstova stvarno su sada, kada sam ih ponovo čitala, prešli tu zonu dnevne novine i imaju vrednost na duži rok i nadam se da će biti dobar podsticaj za sve one koji u budućnosti budu želeli da drugačije oblikuju sadržaje u svojim medijima, bilo da su to štampani i elektronski. Ono što je u pripremi publikacije takođe bilo za mene lepo i izazovno, to je da imamo jednu neobičnu stranicu, odnosno naslovnu stranicu Danasa. Ona uobičajeno ne izgleda tako, ali možda jednom u nekom drugom svetu i u drugoj dimenziji ona bude slična ovoj. Ili ako bude bar pola, ja ću biti zadovoljna. Evo i Smiljani mikrofon. Dobar dan svima i u moje ime. Danas kada sam došla i kada sam videla ovo štampano izdanje, upravo sam prokomentarisala kako bi bilo lepo da češće viđamo ovakve naslovne strane, ne samo danas, nego generalno i štampanih medija, ali i uopšte u medijima. Kada smo krenule pre 2 godine, a lepo je reći da je prvi broj, odnosno prvi tekst objavljen upravo u povodu 8. marta i Adrijana Zaharijević je prva autorka koja je objavila tekst, odnosno čiji tekst je objavljen i nekako simbolično, eto i prošlo je 2 godine od tog prvog teksta i kada smo krenule i kada smo planirale taj prvi tekst nismo ni razmišljale niti imale ideju da će jednog dana nastati štampano izdanje i zbornik svih tih tekstova i u stvari ovo zaista jeste jako vredno svedočanstvo. S jedne strane važno za promociju i borbu za rodnu ravnopravnost, ali i svedočanstvo svega onoga što smo proživele i proživeli u poslednje 2 godine. Autorke i autori koji su pisali, naravno bavili su se i osvrtom na ono što su neka aktuelna dešavanja, ali s druge strane imamo i tekstove koji su bili ono što mi zovemo u nekoj teoriji medijska inicijativa koja zaista nedostaje u medijima. Nekako se sve pretvori ili svodi na to da agendu novinarsku kroji neko drugi izvan medijskog sveta i da mediji samo prate ono što neko drugi nudi ili podstiče kao temu, a ovde imamo i ono što, kao što sam rekla, nedostaje danas u medijima, a to je medijska inicijativa, odnosno da novinari i novinarke sami
postavljaju temu i otvaraju određene teme i određene probleme. Ja dosta godina i radim odnosno predajem na odseku za medijske studije na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i nekako često sa studentima mi prolazimo analizu svega onoga, svih onih događaja koje obeležavaju da li je protekla sednica ili taj dan kada se nađemo, često i donosimo ili posmatramo i analiziramo medijski sadržaj. I ono što i mi zaključujemo, a istraživanja na različitim nivoima pokazuju da već skoro 30 godina medijska slika žene se uopšte ne menja. Znači, prisustvo žena se svodi negde na nekih 20%, ne samo u našem kontekstu, nego na globalnom nivou, ali sad govorimo o Srbiji, a kad je reč o temi rodne ravnopravnosti, ona je ispod nekih 10% ukupnog sadržaja. Rodna ravnopravnost se ne razume kao nešto što jeste važna tema. Mediji prate ili izveštavaju kad je reč o nekim vrlo aktuelnim događajima. Imaćemo danas i sutra ćemo imati tekstove, već preko sutra ih neće biti. S druge strane je činjenica da je došlo do feminizacije novinarske profesije. U novinarstvu su većinom žene. Žene su i na uredničkim, na nekim direktorskim pozicijama. Ono što je problem, podvlačim da se medijska slika žene nije promenila, ona nekako je sve gora i gora. I onda imamo paradoks da žene čine većinu u profesiji, a da su žene zaista predstavljene na neetički i neprofesionalan način i onda se pitamo zašto se to dešava. Pa dešava se zato što nije došlo do promene onoga što mi zovemo medijska kultura, odnosno nije došlo do senzibilizacije, rodne senzibilizacije medijske kulture. Ni žene u novinarstvu ne shvataju zašto je potrebno pisati, otvarati ove teme. To je pokazalo istraživanje u kom je nedavno i Tamara učestvovala, gde novinarke uopšte ne primećuju i urednice da nema dovoljno žena. Ne vide problem u tome. I u stvari nama predstoji ogroman posao, nama koji jesmo u novinarstvu, da menjamo ono što zovemo medijska kultura. Eto za početak od mene i u stvari kao urednice opet izražavam veliko zadovoljstvo što smo objavili. Evo Tamara, pa ti imaš. Dakle, otvorena su važna pitanja sad u ovom uvodnom delu. Ja ću za početak samo reći da je meni užasno žao što je ovo bilo neophodno, što je ovakav projekat bio neophodan. Dakle, meni je žao što živim u državi u kojoj ovo mora da se radi. Bez obzira koliko uživala u radu sa Smiljanom i sa Marijom i sa svima vama, užasno mi je žao što je to tako. Žao mi je što to nije normalnost, što se to ne dešava ne u formi izabranih tekstova ili u formi naručenih tekstova pa se to piše pa uređuje i tako dalje, nego mi je žao što se to ne dešava kao regularna praksa medijska. Nažalost, to nije tako, ovo je neophodno, ovo su prosto neki metodi naše zajedničke borbe, da poboljšamo pre svega sliku žena u medijima, stepen prisustva žena u medijima, pa samim tim i položaj žena u ovom društvu. Ja se nadam da će ti koraci nekako uroditi plodom što se tiče društva, a samim tim i što se tiče medija, pre svega mora medija, pa onda da se proširi na društvo. Kako medija? Pa ja mislim da tu moraju da budu zajednički napori i nas i medija. Nisu samo mediji krivi i nisu krivi uopšte. Dakle, mediji su slika ovog društva. Ne mogu mediji da budu bolji nego što je društvo. Ne mogu mediji više da se zalažu za ravnopravnost žena i muškaraca nego što to čini društvo kao takvo ili veći deo zajednice. Prosto to je tako. Medije čine neki ljudi koji potiču, koji rastu, koji stasavaju u ovom društvu. Dakle, promene su neophodne ne od medija, nego i s malo nižih stepena nivoa. U svakom slučaju, situacija u medijima, Smiljana je pomenula, jeste prilično tragična.
To pokazuje ovo istraživanje koje je pomenula. Ja znam iz prakse svoje da je tragična, ali ne toliko zbog toga što sad eto mediji ne vole žene ili situacija, položaj žena u redakcijama nije baš kakav bismo mi želeli, nego prosto se i tu preslikavaju neke društvene tendencije. Živimo tu gde živimo i situacija je takva kakva je. Moramo da se popravljamo i mi i mediji. Mediji moraju malo više da nekako traže te žene koje će da govore, koje će da pišu, koje će slobodno da govore, da pišu, koje će na razumljiv način da govore i pišu, to je užasno bitno. A mi opet sa svoje strane, mi koje želimo da pišemo o feminizmu, o rodnoj ravnopravnosti, o nekim temama koje nas dotiču, moramo i mi da možda moramo sad, ništa se ne mora u životu, ali bilo bi dobro, trebalo bi da malo možda promenimo pristup. Da budemo nekako razumljivije, prisnije, bliskije, naprosto moramo. I mediji prave neke vrste kompromisa, čini mi se da i mi moramo u tom jezičkom, pristupnom smislu da pravimo neku vrstu promena. I takođe ono što je moj nekako apel već duže vreme, govorim sad iz pozicije neko ko radi sad u dnevnoj redakciji, nema žena, ljudi. Mi ne znamo za žene. Ja koja radim sa ženama, koja sam feministkinja, ne mogu za neke teme da nađem žene koje su rade da govore. Imate jako veliki broj političarki koje se više uopšte ne javljaju na telefone iz redova opozicije. Imate ove iz redova vlasti se uopšte ne javljaju, mislim, već dugo, tako da to je druga priča. Ali i stručnjakinje za različite oblasti ne mogu da nađem. I zato non stop da hoće da govore. I zato apelujem stalno, koga god znate, javljajte nam kontakte, daj da pravimo adresare i tako dalje. Tu sam već inicijativu ovde iznela. Dakle, jedina stranka koja je poslala kompletan adresar su Dveri. Sa sve ženama unutra, mislim, adresar, ljudi, stručnjakinja za različite oblasti. To nam je neophodno, to nam je potrebno. Ne možemo da znamo za sve žene koje bi možda mogle da obogate sadržaj tih medija. Dakle, ja bih volila sa ovog mesta pre svega medije da pozovem da nekako aktivnije tragaju za ženama koje bi mogle da upotpune medijski sadržaj i doprinesu onome što svi želimo, a to je ravnopravna zastupljenost žena i muškaraca u medijskom sadržaju. Jer nas ima, zapravo žena ima više, ali ajde bar da dosegnemo tih 50%. Žene da budu prijemčivije, razumljivije, aktivnije, angažovanije, da ih znamo, da dođu, da nam priđu, jer ne znamo i mi imamo, Smiljana je rekla, mi imamo hiperinflaciju vesti, hiperinflaciju događaja i prosto nijedna dnevna redakcija nema kapacitete ne da se bavi ravnopravnošću rodnom, nego da uopšte razmišlja o tome. I u tom upitniku, ako si pročitala, jedna žena kaže ja ne tražim sagovornike u odnosu na to da li su žene i muškarci, nego treba mi sadržaj, treba mi neko ko će da mi priča. Neke 5 žena ili 5 muškaraca, meni je potpuno svejedno. Jednostavno ne razmišljaju u pravcu u kome bismo mi želeli da razmišljaju. Tako da mislim da trud mora da bude uložen sa obe strane i nadam se da ćemo nekom sledećom prilikom prosto pričati drugačije i nadam se da nam za koju godinu ovakva izdanja naprosto neće biti neophodna, da neće biti potrebna, da će to biti potpuno jedan mainstream, jedna normalnost. Eto, za sada toliko. Baš sam htjela da pitam zapravo koliko je bilo teško naći autorke tekstova za ovu publikaciju, jer verovatno kao i zato što nedostaju stručnjakinje, odnosno što je teško doći do stručnjakinja, aktivistkinja ili žene istraživačica koje se bave različitim pitanjima, za medijsku produkciju jednako je teško verovatno i za ovako ciljanu publikaciju kada treba da se prate aktualne teme, upravo zato što žene teže, odnosno ređe od muškaraca tako na prvu loptu pristaju da govore na različite pitanja, jer prosto je patrijarhat radi svoje. Žene će mnogo pre razmisliti kako da pristupe temi, da li se tom temom dovoljno bave, mislim, bit će odgovornije, jer ni kritike nikad neće biti tako lakše kao prema muškarcima. Ali da bi žene zaista dobile priliku da ne samo da komentarišu različite društvene i političke pojave i procese za medije, važno je na neki način osnažiti ih i da sami istupaju i imaju ovakve analitičke članke, tekstove, a to obično dolazi, ta podrška najčešće dolazi sa uredničkih stolova.
Pa tako, evo sad možemo da se nadovežemo kako to izgleda zapravo dati priliku ženskim glasovima u jednom važnom listu, u jednom društvu koji takođe na neki način trpi pritiske nekog drugog tipa, pa otvoriti prostor ženama da budu deo tog medijskog prostora. Pa ja sam hteo da kažem da, mislim, ovo nije bio incident. Danas se inače bavi tim temama aktivno, tako da je vama bolje bilo da, recimo, uz pomoć fondacije Friedrich Hebert, recimo, zakupite stranu u Kuriru ili u Informeru. Mislim da bi se onda obraćali nekoj publici koja to ne očekuje u tim novinama. Kod nas je to očekivano. Mi imamo i teme o rodnoj ravnopravnosti i autorke, kolumnistkinje koje se bave tim temama i mi prosto, uređivačka politika danas je takva 25 godina da dajemo prostor ugroženim, marginalnim, osetljivim grupama, ako su to i žene, dajemo prostor čak i ljudima koji ne postoje. Mi smo skoro objavili na portalu jedan intervju sa čovekom koji ne postoji. Ali i ti ljudi imaju pravo da se oglase ako žele, mislim, tako da... Mislim... To je prosto naša uređivačka politika. Dobro, bio je ovo. Ali ovo je bio veliki izazov za nas, zato što nismo znali te autorke. Ja sam bio faktički čitalac toga, ne urednik. Ja sam čitao šta ste vi svakog vikenda uređivale i meni se to svidelo. To je čitljivo. Pre svega, te teme iz rodne ravnopravnosti nekad znaju da budu stereotipne i da nekako budu malo dosadnjikave. Ali čini mi se da ste vi ovde našli autorke koje umeju to da napišu na jedan popularniji način i da to čak i publici danasa koja je navikla da čita dosadnjikave tekstove bude, mislim, vaši nisu bili, ali oni su bili vrlo zadovoljni tim što su vidjeli. Ja hoću da kažem da mislim, da je normalno podržavati takve stvari. Mi smo, recimo, u današnjem broju, pozivam vas svi da posle ove tribine odete na kioske i kupite, podržali grupu ilustratorki koje su bile povređene time što je Politikin zabavnik za 50-godišnjicu stripa Koga strašni pozvao 15 ilustratora muškog pola i nijednu ilustratorku. I Jana Adamović, koja je nama poslala jedan autorski tekst na tu temu, nas je pokrenula da razmišljamo kako sad mi da odgovorimo na to i onda je Bob Živković, koji je takođe bio jedan od sagovornika na temu zašto je zabavnik postupio tako, mora već i glupo. Jer nemoguće da imate 15 ilustratora koji će da crtaju Hogara i nemate ni jednu jedinu ilustratorku. I moja žena je ilustratorka, ali ne učestvuje u ovom projektu baš zato da neko ne bi rekao da sam je ja progurao. Tako da danas 19... Tu je lova, sigurno. 19 nisu dobile pare nikakve. Mi smo im samo ustupili 8 strana i danas imate... kako se to zove, žene crtaju Helgu. U danasu 19 ilustratorki iz regiona i Srbije je nastalo Helgu i to je jedan projekat koji smo mi napravili spontano. A inicijatori su muškarci, kažem, Bob Živković koji je bio tu učesnik, sagovornik na tu temu zašto je Politikin zabavnik tako postupio, je nama rekao, pošto vi ne pozovete sad ilustratorke i date im prostor. I kad mi smo pitali ilustratorke, i one su rekli da, mi smo rekli samo nema para, ali one kažemo to je okej, mislim, nema problema. Hoću da kažem da vi ste rekli da su žene u medijima većina, i ti si rekla tamo, i kod nas u redakciji je takva situacija, s tim što se meni čini da one u drugim medijima možda imaju manje šanse da se bave pitanjima rodne ravnopravnosti i ženskim pitanjima, jer ih prosto trebaju da rade neke druge stvari koje su mnogo komercijalnije, čini mi se, a dok smo mi i dalje mediji koji to, i dalje bit ćemo uvek, koji to omogućava. I ja sam bio na jednom, bila i Tamara, možda i neko od vas, u Fažani na festivalu, to je bilo u septembru ove godine, koji se zvao Žene i mediji. Tu smo od muškaraca bili Zoran Kesić i ja i čini mi se bio još neko, ali i Čečen, dobro, bili su učestvovali u tribinama, nisu. Ali smo tad baš pričali, recimo, o tome da na toj tribini gde sam ja faktički bio moderator i pričao sa Zoranom Kesićem, da recimo u njegovom timu ne postoji ni jedna žena i postoji jedna koja radi u Newsnetu, Jelisaveta, ali u emisiji ima mnogo manje žena i baš smo došli do tog zaključka da možda žene su malo manje egzibicionisti nego muškarci koji prosto vole da idu po tim televizijama, moj slučaj, znači gde god te zovu ti ne umeš da kažeš ne.
odeš i svuda učestvuješ i pristaješ na svakake stvari, dok žena razmisli o tome. Čini mi se, ja sam inače živim u kući sa 3 žene i 2 mačke ženskog pola i znam celu tu situaciju. Mislim, uzdržanost. Tu neku, mislim, nekako, žene mnogo više razmišljaju nego muškarci, čini mi se, a sada ne generalizujemo. I baš smo pričali na tu temu na toj tribini u Fažani i Kesić je takođe rekao da bi on mnoge žene želeo da pozove u svoju emisiju i zvao ih, ali nisu htjele da dođu jer misle da prosto ne pripadaju tom žanru ili ne bi mogle, možda ne bi, pošto se očekuje od te emisije da ti u njoj nešto budeš duhovit, mnogi ljudi, uključujući mene, nisu bili duhoviti, ali prosto otišli su tamo da to pričaju, pa su neki ispali i glupi, a žene prosto mnogo racionalnije razmišljaju o tome. I to je bio naš zaključak te tribine, gde nam je posle jedna žena iz Sarajeva rekla da je ta tribina bila puna seksizma, iako mi nismo znali, možda i to nesvesno, jer mi imamo i u Danasu, recimo posebno na portalu gde je produkcija ogromna i to se iz minuta u minutu objavljuju tekstovi, da nesvesno urednik objavi nešto što on ni ne zna da je seksizam. Recimo kad je napadnuta Anđelija Arbutina, bio je naslov u Danasu, napadnuta Anđelija Arbutina, na sajtu Danasa, napadnuta Anđelija Arbutina, supruga Slobodana Šarenca. I mi smo na kolegijumu raspravljali o tome i nadam se da se to više neće dešavati, a i vama ćemo uvek davati prostor da se pojavite u Danasu, naravno. Mi smo tu i kad ne plaća Friedrich Ebert da vam damo prostor da pišete. Hvala. Pošto smo mi zamislili ovaj razgovor kao nastavak same publikacije, a to je da na neki način odgovorimo na aktuelna dešavanja, pa tako kako nema aktuelnih dešavanja od današnjeg praznika i od protestnog marša koji se danas dešava, koji je svoj fokus stavio na radna prava žena. Imamo naše 2 sagovornice koje će nam dati nešto malo više informacije upravo o tome, o položaju žena sa nekim fokusom na ekonomski položaj žena. O tome nam može Marija za početak dati par reči, a onda ćemo preći na radna prava konkretnije. Hvala. Pa ja ću sad da vratim priču na početak, u stvari, a zašto je sve ovo važno. Vrlo je interesantno da je generalni sekretar Ujedinjenih nacija rekao da je na globalnom nivou potrebno 300 godina ako ovim tempom nastavimo da dosegnemo rodnu ravnopravnost. Onda sam se ja setila i vratila se našem indeksu rodne ravnopravnosti od 2021. godine, gde sam izračunala koliko je Srbiji potrebno da dosegne rodnu ravnopravnost. Pa pošto smo mi ipak zemlja neke srednje, da ne kažem osrednje razvijenosti, kako nas neke međunarodne organizacije nazivaju, pa nama je potrebno, ako ovim tempom nastavimo, 59 godina, što znači da naša generacija neće, uglavnom možda neke najmlađe ovde prisutne osobe i hoće, ali neki od nas neće imati prilike to da vide, naravno pod uslovom da se trendovi nastave. Kao što znate da indeks u stvari prati rodnu ravnopravnost u nekoliko domena različitih i tu situacija nije ista. Znači, to nešto što svi govorimo kao jeste, postoje rodne nejednakosti i tako dalje. Često to ostane neka opšta priča koja zaboravi na neke vrlo jasne činjenice, jasne pokazatelje, pa indeks je tu da podsjeti jer on meri vrlo precizno. Pa ću vam ja reći, u oblasti rada i zapošljavanja potrebno bi nam bilo da ako ovim tempom nastavimo 58 godina, znači da dosegnemo, žene i dalje nisu zaposlene u istoj proporciji kao muškarci i ono što je vrlo izraženo to je ta segregacija na tržištu rada. Ako se zapošljavaju, vi ćete vidjeti, sad je COVID to pokazao, 70-80% osoba u zdravstvenom sektoru koji su brinuli o drugima su žene, oni uspešni biznis sektori su puni muškaraca, IT, ne znam, inženjerstvo, znači tu ima jako malo žena. U oblasti zarada, novca i siromaštva 269 godina će nam biti potrebno da dosegnemo rodnu ravnopravnost. Znate da se govori o feminizaciji siromaštva. Srbija je jedna od zemalja u kojoj takođe su stope siromaštva veće kod žena nego kod muškaraca, a razlike u zaradama, ukupnom dohotku takođe velike. U oblasti
oblasti zdravlja 93 godine će nam biti potrebno da dosegnemo rodnu ravnopravnost i u pogledu, i to je vrlo interesantno kad pratite, kad radimo društvene istraživanja i imate to pitanje subjektivno, status zdravstveni se zove, pitate ljude kako se osjećaju zdravo, ili imaju vrlo dobro, loše ili vrlo loše zdravlje. Sistematski, godinama, nikad nisam videla da žene bolje ocenjuju svoje zdravlje nego muškarci i onda još ako malo razvrstate na neke žene, vidjet ćete da recimo žene na selu najlošije ocenjuju svoje zdravlje, što je zapravo pokazatelj tog zdravstvenog statusa koji je lošiji i podaci kažu žene žive duže, ali žive duže u lošem zdravlju. Sad ovde dolazimo do jedne interesantne oblasti, to je ta oblast moći. Indeks je meri u 3 oblasti, politička, ekonomska i socijalna moć i tu podaci kažu da smo napravili najveći prodor. Zašto? Zato što indikator uglavnom prebrojava žene, a ne bavi se suštinski pitanje moći i ako ovako nastavimo, samo 2,5 godine i bit ćemo potpuno ravnopravne u sferi moći. Naravno, ovo nije tačno i mi imamo danas prilike da vidimo da povećanje broja žena može čak i da jača patrijarhat u političkoj moći, da mu stavi žena u funkciju, da disciplinuje žene i da ih potpuno na neki način, da tako kažem, podjarni, a ne omoći. I ima jedan domen u kome se ne meri, za sada nije moguće da merimo, to je to nasilje nad ženama, ali možemo potpuno sigurno da kažemo da se tu pomak neće napraviti dok se u svim ovim domenima ne napravi, jer ne treba da zaboravimo da je zapravo nasilje nad ženama u stvari sredstvo za održavanje te neravnotežne moći, gde se žene disciplinuju, održavaju u tom počinjenom položaju, da vrše svoje uloge kakve su propisale patrijarhalne norme, kakve su očekivanja pred njih stavljena. I još jedan domen za koji sad ne merimo, ali to je domen zato što nemamo podatke, ne zato što je nemerljiv, to je domen one skrivene onog rada koji se odvija u domaćinstvu, trošenja onih ženskih resursa koji su na usluzi čitavom društvu za takozvanu reproduktivnu ekonomiju, gde žene brinu o drugima, žene rađaju decu, podižu decu, spremaju muža da ide na posao i kapitalističko, a boga mi ni socijalistička društva to nisu bila bolja, koristi tu žensku neplaćenu radnu snagu kao sredstvo da reprodukuje čitav sistem, čitavo jedno društvo. Ne može da opstane dok neko ne nahrani tu decu, dok ih neko ne poleči kad su bolesna. To zna se da u Srbiji, a boga mi šire u Balkanu, pa i šire u velikom evropskom prostoru, da ne govorimo o nekim manje razvijenim i emancipovanim delovima sveta, rade uglavnom žene i to se od njih očekuje kao neka vrsta emocionalne investicije, a niko o tome ne razmišlja kao jednoj vrsti ozbiljnog rada. Šta je onda sa ženama iz različitih marginalizovanih grupa? Kada će onda Romkinje dostići punu rodnu ravnopravnost ili žene sa invaliditetom ili žene koje žive na selu i koje se suočavaju, moj tekst se recimo bavio njima, koje se suočavaju sa čitavim nizom strukturnih barijera, znači od nemogućnosti da pristupe vlasništvu i dan danas imamo prakse da će se radije zetu ostaviti imovina ili ne znam prepisati kuća. Istraživanja pokazuju da su neke promene koje su začete u urbanim sredinama tamo uglavnom još izostaju, dakle nisu se primile, čak i kad promenite neki zakon, kao što je ovaj zakon koji onda reguliše da se imovina stečena u braku automatski upisuje na oba supružnika, to na selu ne radi jer žena dolazi u muževljevo domaćinstvo koje nekad ne pripada ni mužu nego najstarijoj glavi porodice, znači ti patrijarhalni obrasci su toliko jaki da ih je vrlo teško promeniti i to, pa je eto da se dohvatimo i medija, to predstavljanje žena kao naročito tih žena na selu kao onemoćenih, tako bih rekla, kao žene kojima treba. To su žene koje nose, kako da kažem, čitavu tu ruralnu ekonomiju i plaćenu i neplaćenu i jedan potpuno drugačiji pristup bi morao biti primenjen i u politikama i u medijima. Koga sam zaboravila? Žene iz nacionalnih manjina. Imamo oblasti u kojima žene iz nacionalnih manjina žive u malim zajednicama, neintegrisane. Zašto? Pa zato što generalno politika socijalne uključenosti u Srbiji ne postoji. Imali smo strategiju za smanjenje siromaštva do 2008. Od tada
Znači, ne postoji nikakva ideja o tome da socijalna inkluzija jeste deo održivog razvoja i da ne možemo da vodimo računa samo o ekonomskim investicijama i oblicima razvoja koji nisu održivi. Pa koga se već za migrantkinje? Njih ne smemo da zaboravimo i to je jedna tako šarenolika grupa i naše državljanke koje su vraćene, a koje su vrlo često opet Romkinje, po sporazumima o readmisiji, migrantkinje koje su još, da tako kažem, potekle iz onih prisilnih migracija iz rata u području bivše Jugoslavije, današnje azilantkinje za koje ih ne vidimo, gde su, u nekim centrima za azil, tek nekoliko organizacija brine o njihovim pravima i njihovim uslovima života. I samohrane majke, ja ću opet da ih spomenem, u društvu u kome nema načina da se obezbedi, to je jedna od najsiromašnijih grupa, njihove stope siromaštva su više nego samo među Romima, mislim da su stope siromaštva više. Te žene moraju da brinu o deci u uslovima kada nemaju nikakvo garantovano izdržavanje za decu, za sebe i godinama već pričamo o tome da treba uvesti jedan alimentacioni fond, ali naravno za to očigledno ne postoji nikakav interes. Sad, dakle, tih 59 godina u uslovima, da, nisam spomenula domen obrazovanja gde idemo unazad u stvari, vrlo neobično. Svi biste rekli pa dobro, makar u obrazovanju smo dostigli neku ravnopravnost, čak imamo više žena među studentskom populacijom i slično, pa nije više tako, znači tu se situacija preokreće i u domenu obrazovanja ili znanja, kako ga indeks zove, mi idemo unazad u stvari, ne možemo ni da izračunamo koliko će nam trebati jer se udaljavamo od neke rodne ravnopravnosti, situacija je takva. Ovo 59 godina u uslovima znači da su stvari iste, ali mi znamo da stvari nisu iste i da smo svedoci jednom trendu izrazitog bekleša, jedne repatrijarhalizacije, jedne hegemone, nasilne maskulinizacije u politici, u društvu, u svim porama društva, u kome od predsjednika države pa naniže je prisutan jedan nasilnički, agresivan, kompetitivan diskurs, umesto onoga što bi trebalo da bude jedno plodno tle za politike jednakosti, ravnopravnosti, nediskriminacija, to bi bilo neko poštovanje, uvažavanje, solidarnost i tako dalje. I ono što ja mogu da zaključim jeste da se bojim da će sledeći indeks, a ne znam ni kad će ga biti, pošto znamo da tela naša za rodnu ravnopravnost se propadaju, ona sad nešto postoje formalno, ali taj indeks neko mora da izračuna, da pokrene tu inicijativu. Ne znam kada će ga biti, ali bojim se da će pokazati onda kada ga bude i to da ili usporavamo ili se, eto, kao u domenu obrazovanja okrećemo u negativnom pravcu gde se zapravo povećavaju nejednakosti, a ne smanjuju. Ono što je uloga medija i danas hvala za to je što pruža prostor da se zapravo čuju ove različite, da se sklapa jedan taj mozaik o tim različitim oblicima neravnopravnosti i mislim da je takođe jako važno da ne zanemarimo da uprkos nepovoljnom okruženju imamo dobre pomake, tamo gde žene u stvari se same izbore i to je taj agency, ta njihova moć koju one zapravo ne treba ih posmatrati kao žrtve, kao neko ko pasivno čeka da se promeni okvir. Ne, one uzimaju stvari u svoje ruke. Nedavno smo završili istraživanje o preduzetnicama i to recimo jedna vrlo lepa slika žene koje su se transformisale za 10 godina, to više nisu žene koje se bave sektorom ličnih usluga, malo propadaju, to su sada žene koje su sve više angažovane u ekonomiji znanja, njihovi biznisi su stabilniji, to je jedna nova ekonomska moć koja će opet lančano dovesti i do nekih drugih promena. Dakle, hvala još jednom danasu, hvala urednicama i idemo dalje u sledećim godinama borbe. Hvala. Baš sam juče čula podatak koji je za mene bio, mislim, ovo je za mene nova informacija, moguće da je neko od vas i upoznat sa time, ali postoji trenutno kampanja koja se zove Koliki je moj deo, koja se baš bavi time koliko se, o tome ste sad govorili, koliko se nasledstvo prepisuje muškim članovim sinovima, pa čak i zetovima u nekim situacijama pre nego ženama. Nisam znala za tu zakonsku odredbu da žene kada se odreknu imovine u korist brata ili ujaka, one nemaju mogućnost
mogućnost da dobiju socijalnu pomoć ukoliko im je potrebna, ukoliko je ta imovina koja se odriču na nekom novčanom nivou. Dakle, meni je to potpuno nova informacija kako sistem radi protiv žena, čak i u momentu kada im oduzima ono što im po svoj prilici pripada. Bilo ko. A obzirom da žene se najviše odriču, onda to najviše žene i pogađa. U svakom slučaju u takvoj patrijarhat upravo tako radi protiv žena, tako što ih primorava da se nađu u određenoj situaciji koja je dosta ranjiva, a onda im onemogućava zapravo da imaju neka prava. Mi danas, preko 100 godina kasnije, se ponovo borimo za neke radne standarde koje smo pre 100 godina imali, a to je recimo 8-časovno radno vreme. Borimo se za ugovore o radu koji će nam braniti osnovna radna prava. Borimo se za pravo na porodiljsko, preduzetnice, freelancerke, samostalne umetnice, samozaposlene žene. Bore se za pravo na porodiljsko kako imaju žene koje imaju ugovore o radu kojih je sve manje. Marija, da li bi mogla da nam ukratko iz perspektive sindikata objasniš kako izgleda situacija sa radnim pravima žena danas? Šta je to? Gde postoji problem između prakse i zakona? Šta je problem sa trenutnim zakonima? Kakva je situacija sa radnim pravima generalno? Hvala, Irena. A pre nego što odgovorim na ovo pitanje ključno moje, ja moram da se nadovežem i da se zahvalim prethodnim govornicima što su istakli značaj medijske kulture i moram da pokušam da ilustrujem to jednim primjerom, jer sam to nisam planirala, sam to jutro sama sebi obećala. Budući da smatram da se nalazim u godinama kada me je jako teško čak i u ovakvom društvu iznenaditi, jutro sam se iznenadila, jer sam uz prvu jutarnju kafu, kao što i obično radim, otvorila aplikaciju N1 da pročitam najnovije vesti i tamo me je sačekao naslov koji je glasio, možda ću parafrazirati, možda neće biti u slovce tačno, ali glasio je: Jelene poseduju, Marije upravljaju, a Ivane kontrolišu. To je tekst kome je očiti cilj bio da se objavi povodom 8. marta i u kome je u stvari obrađena jedna zanimljiva tema, u stvari nije obrađena, spomenuta je kao tema. Neko je izvukao podatke sa APR-a gde vidi koja je to rodna struktura naših preduzetnika i preduzetnica i otkrio da je 50%, blizu 50% žena, 48% žena, znači poseduje vlastite biznise, a onda je iz meni potpuno nepoznatog razloga krenuo da vadi podatke o tome kako se te žene zovu. Nalazi se tu još jedan značajan podatak da za razliku od 48% vlasnica firmi, svega 25% ili 24% žena se nalazi u upravljačkim organima različitih kompanija, ali to čak nije ni prokomentarisano, dok na 3 mesta u tekstu piše da među vlasnicama preduzeća su najčešće Jelene, članice upravnih odbora i izvršnih odbora kompanija najčešće su Marije, pozdravljam Marije u ovom nizu, i kako se zove, a Ivane su najčešće, verovali ili ne, u nadzornim odborima. To je tekst na N1. Ja nisam otvorila Informer, ne otvaram ga i ne znam i ne želim da znam šta tamo piše na današnji dan. Ono što je mene zaintrigiralo i iznenadilo je, sad ja sam pokušavala da razmislim, pa dobro zašto, mislim, N1. A onda sam shvatila da to verovatno zvuči dovoljno zabavno i da zvuči dovoljno simpatično i da je Tamara u pravu. Naši mediji ne mogu da budu bolji nego što je naše društvo. Dok god iz neke čitalačke sfere bude išao zahtev da nešto mora biti zabavno ili da se ne treba shvatiti ozbiljno, dotle će medijska kultura biti takva kakva je, a dotle će i položaj žena ili rodne neravnopravnosti biti takav
kakav je. A namesto toga da sam ja bila novinar koji se pita, ja bi istražila upravo ovo što je Irena pomenula, jer ja već godinama kada razmišljam o položaju žena u našem društvu, razmišljam o tome kako mi nikako nije dostupan pravi podatak, posebno ne komparativni, recimo u odnosu na neki period ranije, kako mene strašno zanima koji je tačno procenat žena koji ima vlasništvo nad nekretninama, koji je tačno procenat žena koje se odriču nasledstva u korist samovoljno ili ih roditelji razvlašćuju u korist, kako reče Zeta. Nebitno, jer znate šta, ekonomska nezavisnost se ne postiže i ne može da postigne samo u domenu radnih odnosa, ne u ovako osiromašenim društvima kakvo je naše. Sad da se vratim na temu. Kaže, slušala sam, nisam čitala, nisam pamtila indeks, rezultate iz indeksa rodne ravnopravnosti, pa kaže ovde procena 59 godina bi trebalo da je u Srbiji potrebno za dostizanje pune rodne ravnopravnosti u Srbiji. Ja sam se, pripremajući se za danas, a i objašnjavajući svom detetu gde ja to danas idem, svojoj ćerki, ona je učila 8. martu u školi i ja sam izvukla njoj na papir ove današnje zahteve današnjeg 8. marša. I onda sam shvatila da u prezentaciji koju je njoj dala profesorka, nastavnica u srednjoj školi, stoji podatak o tome da su 1908. godine, kada se desio onaj poznati marš žena u Njujorku, jedan od zahteva žena je bilo skraćenje radnog vremena i onda stoji podatak da je u to vreme prosečno radno vreme žena bilo 10 sati. I onda pročitamo ovaj zahtev, naš prvi, da zakonske regulative osiguraju, a praksa potvrdi radno vreme od maksimum 8 časova u toku dana, neradne praznike i vikende provedene pravedne i dostojanstvene plate i uslove rada. 115 godina ima, 115 godina kasnije. Mislim, ja ne znam šta bih prokomentarisala uopšte na tu temu, a da zvuči koliko toliko smisleno. Znači, umesto na N1 ovog teksta trebalo je da ide nešto o toj kampanji za koju ja sad prvi put čujem od tebe, Irena, koliki je moj deo i drago mi je da takva kampanja postoji i nadam se da će uskoro postojati i neki podaci. A što se tiče sticanja ekonomske nezavisnosti na tržištu rada, znači od aktuelnog, od tekućeg rada, situacija je kompleksna zato što radno pravo, postoji neko uobičajeno mišljenje da ako dobro napišemo svoje zakone, to će da učini da žene postaju ravnopravnije na tržištu rada. To prosto nije tako. Naše trenutno radno zakonodavstvo, kada ga gledate formalno pravno, ono pruža isti nivo prava i istu zaštitu muškarcima i ženama, osim onog dela gde postoji naravno i taj deo oko biološke razlike, odnosno oko prava na majčinstvo, prava na porodiljsko bolovanje i odsustvo, to su neka prava koja prosto zbog bioloških činjenica žena ostvaruju na drugačiji način. Međutim, taj isti naš zakon o radu koji je donet 2014. godine je, i mi se time hvalimo i dan danas u raznoraznim svojim dokumentima, je doneo na velika vrata fleksibilne oblike rada. Postojanje fleksibilnih oblika rada i način na koji nije regulisan radni status ljudi koji rade u fleksibilnim oblicima rada je prostor koji se otvorio za diskriminaciju žena na tržištu rada. Jer ako žena ne može da dobije posao na neodređeno vreme, ako dobije privremeni, povremeni posao, onda je nju logično lakše zakonski otpustiti u slučaju da poželi da ima porodicu, u slučaju da je, ne znam, bez dogovora s poslodavcem rešila da rodi dete ili već u bilo kojoj toj varijanti. To je način
To su putevi, to su te rupe kroz koje se provlači faktički ozakonjena diskriminacija žena na tržištu rada. Mi, znači, prostora za unapređenje radnog zakonodavstva ima i uvek ga ima. Znači, mi sada nešto radimo na tom planu, pišemo nekakve, analiziramo situaciju i primjenu zakona o radu i pišemo nekakve predložene izmene, ali konkretno što se tiče položaja žena, te izmene jedino još vidimo u tome što treba naš postojeći zakon o radu uskladiti sa postojećim direktivama Evropske unije i sa postojećim konvencijama mora, i to najviše u delu koji se tiče postizanja ravnoteže između privatnog i poslovnog života, odnosno usklađivanja poslovnog i porodičnog života. To je bio moj prvi tekst u ovoj zajedničkoj publikaciji, jer je sve ono što se desilo tokom pandemije koronavirusa nije se u stvari ništa dogodilo, samo je ogolilo probleme koji su i inače postojali, pa su oni postojali vidljiviji, pa je na takav način i postalo vidljivije koliko je položaj žena u društvu i na tržištu rada ranjiviji. Što se tiče toga da opet s druge strane, bez obzira na radno zakonodavstvo, žene nisu ravnopravne na tržištu rada, pa to vam i sva postojeća državna dokumenta govore. Znači, to je u strateškim dokumentima ove zemlje priznato. Da nije tako, u jednoj strategiji zapošljavanja ne bi žene bile prepoznate kao ranjiva kategorija na tržištu rada i ne bi imale pristup nekim merama koje se dizajniraju, mislim, znači nacionalni akcioni planovi zapošljavanja dizajniraju specijalno pakete mera koje su usmerene prema ženama ili prema mladima. Ono u čemu mi isto iz sindikata često, na čemu mi isto često insistiramo, to je da se, a to je isto problem sa poslednjim zakonom o radu koji je donet 2014. godine, da je njima donekle obesmišljen institut kolektivnog pregovaranja. Ne može ni jedan zakon da izjednači zarade između muškaraca i žena i da smanji, ajde uslovno rečeno, tu stopu. Ali može kolektivni ugovor u jednom preduzeću koji je dobro ispregovaran. Zato moramo da imamo kulturu dijaloga i moramo da promovišemo kolektivno pregovaranje kao možda najoptimalniji mehanizam za podizanje radnih prava uopšte, pa samim tim i radnih prava žena. I eto, ja bih još na kraju da pomenem ovo što razgovarala sam i sa Čedankom o tome, ne znam koliko znate, 2019. godine na inicijativu sindikata, tripartitna delegacija iz Srbije je prihvatila konvenciju 190, čini mi se da je to broj. To je konvencija o eliminaciji zlostavljanja i uznemiravanja na radnom mestu. Ta konvencija, ja sam pogledala neke osnovne principe na kojima se ona bazira i jako mi se dopalo. Znači, postoji nekakva razlika u odnosu na postojeću zakonsku regulativu koju mi imamo, a to je recimo što u Srbiji, bez obzira na to koliki je broj žena izložen mobingu, mobbing je teško dokaziva činjenica zbog toga što to mora da bude radnja koja se ponavlja određeni vremenski period i tako dalje. Po konvenciji to može da bude i radnja koja se dogodila samo jedan put. Drugo, konvencija definiše tačno mesta na kojima bi to uznemiravanje trebalo da bude da se dogodilo da bi potpadalo pod tu konvenciju, a to ne obuhvata samo radno mesto, nego obuhvata i ovaj širi spektar gde se to inače dešava, ne znam, na poslovnim putovanjima, neformalnim druženjima vezanim za posao i profesiju i tako dalje i tako dalje. Ta konvencija još uvek nije usvojena, nadamo se da će biti, odnosno nije usvojena i nije ratifikovana, tako je, nadamo se da će biti uskoro ratifikovana i to je to. Druga stvar kojom su žene možda više izložene,
nego muškarce je to pitanje zlostavljanja na radu. Mi danas imamo u Nišu okrugli sto, naša sekcija žene je organizovala u Nišu okrugli sto na ovu temu, na temu kako prepoznati i kako sprečiti zlostavljanje na radu. I eto, ako imate prijatelje, kolege, koleginice koje se danas nalaze u Nišu, pozovite ih da na našem sajtu je najavljena tribina. Imate sve, adresu, mesto, vreme, ja mislim da u 4 počinje. Tako da, eto, otvaramo teme, trudimo se maksimalno i to je to. Ovo što si pomenula, odnosno fleksibilizacija rada koja je dovela i do prekarizacije rada, Smiljana je malo pre pomenula jednu meni zanimljivu stvar koja ima baš veze sa pitanjem rada i pitanjem radnih prava žena, a to je pitanje koliko slobode, na primjer, novinarke imaju da pišu o temama od javnog značaja, da ne trče stalno za nekim senzacionalističkim temama, da ne pišemo o Jelenama, Ivanama, Marijama koje uzimamo iz statistike APR-a, nego da pišemo zaista o temama od javnog značaja koje nas se tiču i koje zaista adresiraju stvari društvene i političke i ekonomska pitanja koji se zaista tiču naših života. To jeste negde, čini mi se, pitanje radnih uslova. To je isto tako isprepleteno sa pitanjem rada, jer ako imate novinarku s jedne strane koja radi sa ugovorom o privremenim i povremenim poslovima koji nema, ako nema ugovor o radu, nema elementarnu zaštitu svojih prava, ona je vrlo lako zamenljiva, zar ne? Ja mislim da bi novinari i novinarke, novinarki i novinari danas prvi trebalo da budu na ovom maršu i da se bore za rad, život i dostojanstvo profesije. Ono što smo mi ovako pustili jeste dostojanstvo nas u našoj profesiji. Apsolutno je tačno i ovo što ste rekli jeste medijska kultura, društvo je tako, ali mi zaboravljamo šta je funkcija novinarstva. Pa jeste da bude korektor svega onog što ne valja. Mi stalno trčimo za nečim što nam neko drugi nameće. Pa nemojmo reći da je sad predsjednikov rođendan tema koja treba da se nađe u medijima. A to jeste ovih dana bila tema. Znači, dopustili smo u profesiji da nas potpuno istisnu i mi smo samo pratioci nečega i pratiteljki nečega što neko drugi nameće kao temu. Jeste, novinarstvo je devastirana profesija. Tamara je u pravu kada kaže novinari i novinarke, a pošto većinom su žene, zaista rade za minimalne plate. Moraju da rade više poslova, trče sa jednog događaja na drugi. Ali koliko će, ajde da kažem, neće nam niko promeniti stvari ako mi ne počnemo da se borimo za bolju situaciju. Mi moramo da dignemo glas u tom smislu. Da ne može na taj način da funkcioniše dalje. I da se borimo za dostojanstvo. Prevashodno. Samo bih se kratko nadovezala i prisjetila se onog što je Draža, pretpostavljam, pola u šali, a pola u zbilji rekao da smo možda ovu rubriku mogli da instaliramo u neki od medija, pa je pomenuo njihova imena. Ja to ne bih pominjala, ta imena. Zašto to nije tamo? Zapravo taj put koji on predlaže je logičan. Da smo mi sa novim temama, sa jednim drugačijim pristupom, trebali da se pojavimo pred nekom drugom vrstom publike. Problem sa tim medijama je što su oni svetski šampioni u kršenju etičkog kodeksa. I kad se oni nađu kod Tamare na stolu, potpuno je neprihvatljivo da se na jednoj stranici tih novina nalaze najopskurniji tekstovi, prepuni mizoginije, reprodukovanih stereotipa, a onda da se nađe neka rubrika, plaćena ili ne. Mislim, to sada da stavimo u drugi plan. Ako pišu žene, ja bih voljela da je plaćena, pa da su sve naše autorke super plaćene i da to teče tim tokom. Kao što bi voljela da svi novinari budu dobro plaćeni za svoj rad. Dakle, ovde imamo zapravo situaciju koju je vrlo teško razrešiti. Logika nalaže idite tamo i razgovarajte sa onima koji vam nisu istomišljenici, ali oni su toliko ozabrazdili
Ne samo da mi nismo istomišljenici, mi više nemamo tačku dodira. U tome je stvar. Ne možemo se pojaviti u smeću. Šta god sad to bilo plasirano od naše strane. I još jedna stvar koju je možda korisno reći ovom prilikom, borba za radna prava nekako se odvija u jednoj zoni u kojoj mnogi nisu. Recimo, za mene je pitanje radnika i radnica na internetu sada jedno prvorazredno pitanje. I ja ih nekako ne vidim u borbama, možda i zato što oni kao takvi nisu deo sindikata, odnosno morali bi da budu deo nekog novog okvira za sindikalno organizovanje, pa nisu sindikalno organizovani ni oni koji su nezaposleni, koji su na tržištu rada, što bi takođe mogao da bude jedan prostor za zajedničko delovanje. U suštini i na ovom polju dešava se jedna potpuna atomizacija u kojoj nema dijaloga među onima koji su u istom sosu, što je problem, a onda čini mi se i mediji samo na kraju čitave te naslagane piramide loših stvari daju neki mali pečat ili stave trešnju na tom kupu koji je nejestiv. Ja mislim nejestiv. Tako da eto, to je samo nešto što sam kao malu intervenciju i pošto nas ima koje smo pisale i koje smo uređivale i u publici je dosta naših drugarica koje su doprinele ovom poduhvatu, osim što smo mi kao urednice zahvalne, jer bez njih to ne bi bilo moguće. Važno je da kažem da su autori i autorke iz grupe koja čini nekoliko stotina nas koji sebe smatramo aktivistinjama i aktivistima Ženske platforme za razvoj Srbije. Dakle, ne bilo ko, ne bilo gde, nego nekako iz tog korpusa, zato se tako i zove. Dakle, svi su ovi ljudi, svi su muškarci i žene u nekom trenutku doprinosili platformi, njen su deo od njenog nastanka do danas i ja mislim da je to neka naša solidna baza koja je nama uopšte dala šansu da imamo rubriku. Mislim da smislimo da će u danas biti poslato svake nedelje jedan tekst i bit će dovoljno dobar da je prihvatljiv za danas, jer to je takođe važno. Bez obzira što smo dobili prostor po nekim povlašćenim uslovima, bilo je važno da on može da se uklopi u uređivačku politiku i da bude prihvatljiv i da ljudi čitaju. Posle sam gledala i neke, ne znam, recimo na stranicama kada bi tekstovi bili šerovani na društvenim mrežama, stvarno su mnogi dobili značajnu pažnju i bili vidljivi, dakle širini su i na drugi način, ne samo kroz štampano izdanje. Možda samo na neki način da podcrtamo ovo pitanje sindikalnog organizovanja, pa kako ne učestvuju svi u istim borbama, jer nemaju mogućnost da se sindikalno organizuju, pa negdje imam potrebu da kažem da je upravo to možda posljedica sistema i našeg zakonskog okvira, jer nemaju svi ni mogućnost da se sindikalno organizuju, a to su upravo ovi koji su prekarno zaposleni. Pa u tom smislu deluje da sistem prosto radi na tome da se društvo atomizuje i da nemamo mogućnost da se udružimo. A obzirom da je danas praznik kakav jeste, mi treba na neki način da podcrtamo neophodnost udruživanja, savezništava, da vidimo gde su to grupe ljudi, pojedinci, pojedinke, na koji način se mi udružujemo, pravimo mrežu podrške kako bismo na neki način zaštitili i odbranili ne samo naša radna prava, nego naša ljudska prava. Pa u tom smislu možemo evo svi da kažemo kako prepoznajemo gde su nam ti prijatelji, saveznice, saveznici, sindikati, udruženja, politički akteri i tako dalje, da nekako malo pozitivno, u pozitivnom duhu završimo ovaj deo, onda da pozovemo publiku da nam se pridruži sa nekim komentarima i pitanjima. Znači, između ostalog, nešto čime se ja bavim u sindikatu već dugi niz godine i jeste pokušaj umrežavanja što većih broja društvenih aktera u nekakvu mrežu koja je oko ili čiji je sindikat deo. Recimo, ono gde ja vidim da ima prostora za približavanje još uvek i evo ovo što sam vas ja pozvala danas na tribinu naše sekcije žena u Nišu, a što te tribine nema
u ovom prikazu koji smo dobili u pozivu koji je rađen, znači kad pogledate taj prikaz događaja koji će se desiti na dan 8. marta, tu te tribine nema. Krivica što toga nema verovatno je potpuno podeljena. Znači, definitivno postoji prostor za bolju komunikaciju i definitivno postoji jedan veliki prostor koji je, imam utisak, neiskorišćen. Gledajte, sekcija žena u okviru našeg sindikata i bilo kog drugog sindikata nikada neće moći da bude isto što i jedno udruženje ili nevladina organizacija koja se bavi bilo kojim aspektom ženskih prava. Iz prostog razloga što je na potpuno drugačijim principima zasnovana, što ima obavezu i zadatak da zastupa svoje sopstveno članstvo, a onda će iz tog članstva ispasti većina žena kojima se bave nevladine organizacije, jer sekcija žena će se prvobitno baviti problemima zaposlenih žena koje su sindikalno organizovane, pošto ove nezaposlene još uvek ne mogu budu sindikalno organizovanje. Druge organizacije će se baviti nekim drugim ranjivim kategorijama žena na tržištu rada i u krajnjoj liniji različitim temama. Sindikalna sekcija će se baviti svim ovim kršenjima radnih prava u praksi, bez obzira da li kroz pravnu službu, da li kroz kampanje, da li kroz na različite druge načine, dok će se nevladine organizacije recimo baviti ženama na selu, nezaposlenim Romkinjama, uspešnim ženama koje se suočavaju sa fenomenom, ne znam, nemogućnosti je probiju taj stakleni plafon i drugo. Znači, postoje u okviru bavljanja žena postoje podgrupe, specifične podgrupe kojima se različite organizacije bave. To treba objediniti, a ne isključivati. Znači, ako se sindikat bavi jednom grupom žena, a ova organizacija nekom drugom, to ne znači da one nemaju šta zajedno da traže, nego upravo suprotno, da moraju da unaprede sopstvenu komunikaciju i vide na koji način jedne druge mogu da podrže. I ista priča kao što i priča generalno, sad nema veze sa ženama, sa sindikatom, sindikat ima nekakav mobilizatorski potencijal. Kakav je, takav je, sasvim sigurno je mnogo veći nego što će imati neko udruženje ili nevladina organizacija. S druge strane, nevladina organizacija ima ekspertizu kakve sindikati nemaju kapaciteta da imaju na sve teme. To treba ujediniti i onda iz toga praviti jednu novu snagu u ženskom polu. Koleginica Skroza i ja moramo da se izvinimo i moramo da napustimo ovaj skup, zato što moramo da izveštavamo 8. martu. U svakom slučaju, živela Srbija i vidimo se nekom drugom prilikom. Sedite vi. Sad ćemo zamoliti dve naše autorke iz prvih redova da se prebace na ta mesta i to ćemo tako rešiti. Evo Zorica, recimo, i Zoran. Da, malo da se spremi. Pa samo kratko, u stvari da se čujemo. Moramo zapravo da imamo u vidu da se nalazimo u jednom kako kažem, da je sve to deo jedne šire slike koja je užasno nepovoljna. Znači, svi ovi obrasci rastakanja sfere rada i radnih prava su deo jedne globalne agende neoliberalnog kapitalizma koja je rastočila i sve ona sredstva kojima bi se mogli boriti protiv toga. To su sindikati ne obuhvataju, kao što smo videli, veliki deo radne snage. To je civilno društvo. U ovom našem društvu, u našoj državi, civilno društvo je potpuno atomizovano, nema prilika, nema fondova, nema podrške za obrasce umrežavanja, solidarnosti. Sve se to nekako očekuje od tih građana koji
se samo organizuju, koji nešto treba da i svoju egzistenciju obezbede i da paralelno brinu o različitim stvarima. Znači onda kada, i potpuno jasno zašto je toga, da bi se jedna autoritarna vlast održala, civilno društvo u takvim okolnostima mora da se reorganizuje, da ima, kako bi rekao Gramsci, subverzivnu ulogu. Inače, bez toga, znači u ovakvom sistemu ja ne vidim šansu da dođe do bilo kakvih pomaka pozitivnih i u smislu antidiskriminacije ljudskih prava i rodne ravnopravnosti. Dok se ne skloni jedan autoritarni režim, ne možemo da pričamo o ostvarivanju prava građana, o jednakosti, solidarnosti i prosto su to suprotne stvari, protivrečne i jedna uz drugu ne idu. Tako da mislim da sve ovo što danas radimo moramo stalno u stvari imati na umu da je to jedne šire priče i da niko ne može do kraja da uradi svoj posao kako treba dok se sam sistem i kontekst ne promene. Možemo da otvorimo prostori za komentare i pitanja iz publike i naše dve nove panelistkinje. Jel ovo radi? Radi. Juhu. Dobro, pošto sam se malo preumešala po pitanju koji je moj deo, ja sam slučajno deo sad te inicijative koja je počela i ono što je vrlo lepo to je da ne vodimo to mi feminističke veteranke iz Beograda i tako dalje, velikih gradova, vodi jedna organizacija seoskih žena, zove se Žuko, i ona je locirana u velikim ili malim Crljenima. Ne znam tačno da li su veliki ili mali, to je selo zaista. A podstaknuti su zapravo žalbama socijalnih radnica koje dolaze očajne i kažu ne možemo da damo ni onu minimalnu, znate šta je socijalna pomoć, to je minimum minimuma, ne znam da li je dovoljan da neko uopšte preživi, ne možemo ni to da damo ženama koje su se svojevremeno odrekle nasledstva, naravno ne znajući šta će se desiti posle 50 godina, možda da će doći zaista u stanje socijalne nužde. Dakle, u zakonu zaista stoji ko se imovine bilo koje, nije samo nasledstva, i bilo ko, ne samo žena ili muškarac, odrekao imovine, poklonio imovinu ili ima tamo još i neke kategorije, ne može da dobije socijalnu pomoć. Dakle, to znači ne samo tu minimalnu svotu, ne može da dobije mesto u staračkom domu, recimo, a te žene se nađu kao beskućnice na kraju, neke od njih. Tako da u tom nekom uzajamnom očajanju nemoći socijalnih radnica, nemoći tih žena, neke žene su pokušale da jednom inicijativom celu tu stvar malo pokrenu. Naravno, najlakše je reći briši taj član iz Zakona o socijalnoj zaštiti, rešili smo, ali malo je komplikovanije, sad ne bi da otvaram tu priču. U svakom slučaju, možda bi trebalo samo makar oročiti, dakle, ne doživotno ako se neko danas odrekao, pa sada za 50 godina dođe u stanje socijalne nužde, a niko to ne želi, niko to ne predviđa. Eto, to je, znači, toliko sam htjela da dodam, sama organizacija se zove Žuko i mislim da su dobro organizovane, mislim da... Evo je Marija Biljana Maleti. Takođe, žene Kolubarskog okruga, dakle, da im na svaki način omogućimo, to je sa naša, otišli su medijski magovi, dakle, da im omogućimo i medijski prostor i know-how podršku i feminističku podršku, jer ima mnogo razloga da to bude ta njihova inicijativa podržana. Eto, samo sam sada toliko htela. Mislim, jako, jako važna kampanja i mislim da ne samo da je treba podržati medijski, nego lepo je da se taj front širi, da se uključuju u kampanju i istraživačici, i stručnjakinje, i aktivistkinje i tako dalje. Jel imamo još možda neki komentar iz publike? Izvoli. Ja sam samo htjela da dam doprinos onom pitanju, sad mi je žao što je Draža otišao, zašto mi objavljujemo u Danasu, a ne u Kuriru.
Dakle, nije samo pitanje toga da li je gde kakav je prostor i tako dalje, mi smo svesno odabrali danas zato što želimo da utičemo na politike. Zato što svi koji se bave politikama, i civilni sektor, političari, političarke, parlamentarci čitaju danas i uzima ga kao relevantno. Ono što se dešava u Kuriru je tabloid, pljuvanje i tako dalje. A mi smo zapravo primetili da ljudi koji se bave i svedočima to, i nastavljam se na ono što je Tamara skroz zagovorila, ljudi koji se bave javnim politikama nas stereotipno gledaju, kao ljude kao žene koji se bavimo samo određenim uskim temama, to su te žene, to je pitanje žena, pozicije žena, tržištu rada, zdravlja i tako dalje. Oni ne vide da mi promišljamo sve teme i da mi razmišljamo o svim politikama. Ideja je zapravo bila da se i tako predstavimo i da otvorimo taj prostor i da se vidi da ženska platforma i da žene prosto koje su okupljene u okviru platforme hoće da se bave javnim politikama, svim javnim politikama. Zato ima teksta i o odbrani i o tome gde su žene u spoljnoj politici i kako su žene u sportu. Dakle, apsolutno svim aspektima društva, sve su teme naše teme. Mi želimo da transformišemo društvo, pored toga što želimo da žene žive bolje, i zato smo odabrali Danas i nastavit ćemo to ako je moguće, partnerstvo sa Danasom. Objavljivati u Kuriru znači takođe, ili i u nekim drugim novinama, sigurno prosvećivati. Važno je prosvećivanje, naravno, ali naša strategija u ovom momentu platformina je da utičemo na javne politike. Sve druge su jednako važne i bitne su. Mi smo odabrali ovu. Tako da htjela sam da dam taj doprinos. Žao mi je što Draža nije tu da to čuje, ali prenećemo mu. Eto, da. Neko drugi? Aha. Hvala. Ja sam htjela da vratim priču na ovu našu divnu publikaciju koja nas je ovde okupila i pre svega da pomenem, i žao mi je što je Tamara otišla, ali evo bar ste vas dve ostale, da pomenem vaš jako veliki rad i trud koji je uložen urednički, jer morate da shvatite da žene koje su ovde objavljivale tekstove nisu novinarke i nemaju tu veštinu nemaju sve da se skupe u 500 reči. Tako da posao koji su odradile Marija, Tamara i Smiljana je ogroman posao. I još jedan posao koji čini mi se ostao nevidljiv, ali je vidljiv u ovoj publikaciji, jesu ilustracije, odnosno fotografije. U vreme zaštite autorskih prava i drugih stvari jako je teško naći slobodne fotografije na internetu koje smete da koristite i za koje u principu vam ne treba da rudarite ili da plaćate dodatno prava za to. Tako da pogledajte i te ilustracije zato što i one takođe doprinose dramatičnosti tekstova i dramatičnosti tema koje stoje, koje su obradile ovi tekstovi. I moram da kažem još jednu jako bitnu stvar, da ne samo da se ove teme dotiču današnje naše teme i teme marša današnjega, to su radna prava žena, one se dotiču i svih drugih tema koje i tekako utiču na radna prava žena. Ja bih samo rekla jednu stvar i jednu temu koja nas, čini mi se, sve dotiče i sve boli, a to je rod i zelena ekonomija ili rod i ekologija, da tako kažem, koja je opet kod nas potpuno zanemarena, jeste jedna oblast u kojoj se mogu stvarati, da kažemo, dostojanstveni poslovi, i ne samo dostojanstveni poslovi, nego i poslovi koji ne štete životnoj okolini i koji zapravo doprinose onome što smo takođe zaključili po indeksu rodne ravnopravnosti da nam je problem, ali doprinose zdravlju. Jer zdrava životna okolina takođe doprinosi i zdravijem stanovništvu, uključujući tu i žene i muškarce. Eto, ja sam samo htjela toliko da se vratimo malo na našu današnju temu. Tako je. Ne, nije neformalno, mislim da to Ana sad može i da potvrdi. Dogovorili smo se da od danas, kao ove premijerne priče o publikaciji
imamo još 4 plus 1, dakle još 5 razgovora u svakom od gradova koje budemo birali, a prvi će biti Novi Sad, pa potom Kraljevo, to je sasvim sigurno, budu odabrane teme iz ovih poglavlja, ovako kako smo razvrstavale, i po nekoliko autorki i autora da govore sa nama na tim tribinama i da se srećemo sa ljudima u tim lokalima. Ideja je naravno da budemo što bliži i ljudima. Jedna od tema koja će svakako biti stavljena na dnevni red, kad si je već ponovila, to je uloga žene u zelenim politikama, uloga žena u pokretu za odbranu reka, odbranu šuma Srbije, i mislim da će naše drugarice iz Prava na vodu dobiti zadatak da to organizuju i da ćemo ići u neko sela gde se brane šume, vode, reke, i da eto nekako učinimo što životnijim ovaj posao koji smo zaokružili. Hvala ti na tome što si vratila priču i na to kako smo pisale ove tekstove. To je značajno reći da autorke jesu dolazile iz različitih sfera, ali možda nas 10 ima iskustvo pisanja za medije, bilo da smo prethodno ili aktuelno novinarke ili da smo u nekom dužem vremenskom periodu pisale za medije, kao što je recimo slučaj sa tobom i sa Zoricom, pa su ti tekstovi odmah i lako bili gotovi, ali neke od naših drugarica su nas vanredno iznenadile svojim super tekstovima. Sa nekim tekstovima je bilo problema što je teško svesti se kada nemaš tu rutinu dnevnu, novinarsku, svesti se na 500 reči. Sve u svemu bilo je važno da smo imale i lekarke, i ekonomistkinje, i žene iz romske zajednice. Dakle, nisu bile samo žene koje su u ekspertizi, već razne žene koje su deo platforme i koje su imale volju i želju da pišu. Nekad je bio izazov, naročito u letnjim mesecima, isto sve što se dešava u medijima, to će sada posvedoče i recimo u ovom trenutku Smiljana, ali i Draža i Tamara bi to rekli, kad sve zamre i onda kao nekako zatišje, svi su na godišnjim odmorima, treba imati neke teme na lageru i tu su bile onda ove teme koje su nekako sporovoznije, koje nisu bile aktuelno dnevne ili inicirane nekim specijalnim događajem. Bilo je važno to da smo pisale Ustavu, recimo, iz rodne perspektive profesorka Pajvančić. Pa je bilo važno da je Maja Bjeloš u onom trenutku kad su ponovo aktualizovali vraćanje obaveze služenja vojnog roka, da pišemo o tome iz rodne perspektive. Znači, sve teme koje svakoga dana imamo na uredničkom stolu zapravo su ponovo bile i među nama dogovarane kao sadržaj budućih tekstova. Ono što verujem da svi osjećate i znate, ovde je bila važna ta istrajnost. Svako ko je radio u medijima zna da jedan super tekst možete napisati. Možete i 3, i 5. Ali kada u kontinuitetu iz nedelje u nedelju produkujete, nedelja strašno brzo prođe. Taman smo predali jedan tekst, ono kao, a šta ćemo sad za narednu nedelju? Dakle, sve smo to prolazili i bilo je vanredno dobro iskustvo. Mene je nateralo da se vratim u svoju staru ulogu urednice. Ja sam nekada stroga, nekad sam zahtevna, nekad sam ono kao kad mi trebate jako dobra, fina sam. Tako da molim sve one na koje sam malo vršila pritisak da mi oproste, jer to je bilo za ovu zajedničku stvar i ove publikacije ne bi bilo da se zaista svi nismo veoma angažovali. Da, znam, ali ti si se Zorice, ali ti pošalješ 600 i onda je lako da se skrati za 100, ali dobijali smo i po 1200. Imamo pitanje. Pa, nemam pitanje, samo imam ovako jedan komentar, pre sve... Da, dobar dan, da. Ja sam samo htela da se zahvalim Friedrich Ebert fondaciji i ženskoj platformi za razvoj Srbije što je izgurala jedan projekat do kraja, jer to je zaista veliki napor i rad stoji za toga i tako, Marija, zaista tebi i čitavom tvom timu zahvalnost. Bilo bi nekako dobro i hvala Mariji Babović i profesorki, doktorki Zorici što su spomenule položaj žena na selu, odnosno u ruralnim sredinama. Ja kao političarka
imam dodira i razgovaram sa takvim ženama, njima je zaista potrebno osnaživanje i bilo bi dobro kad bi ovakve tribine mi mogli da pravimo u selima širom Srbije. Znate, mi žene i muškarci koji smo danas ovde, mi smo dovoljno osnaženi, mi ovo sve znamo i mi, nažalost, se obraćamo jedni drugima i ovo će da pogleda na društvenim mrežama, da pregleda isto tako jedan mali broj ljudi već osnaženih. Znači, mi nekako moramo izaći iz našeg ovog mehura i krenuti po Srbiji, jer Srbija danas, položaj žena na selima je zaista težak. Bilo bi dobro, ne znam koji je broj ovih publikacija, kada bih makar po 10-ak primeraka uspeli da odnesemo u selo, pa bi te žene između sebe ovo čitale. Evo, ja sve vreme razmišljam o tome kako neke primerke da doturimo. Evo, ja se prijavljujem da delim po selima po Banatu, okolini Vršca, ovu publikaciju. I samo evo, prosto na nivou neke anegdote, ali neke tužne anegdote kako izgleda bavljanje politikom na selu, recimo. Znači, mi kada idemo u kampanju, pošto sam ja članica Demokratske stranke iz Vršca i predsjednica našeg odbora je takođe žena, doktorka, ginekološkinja i pisala jedan... Da, autorka, jedna od vaših autorki, doktorka Tatjana Vešović. Sad ona kao predsjednica odbora, zatim ja kao jedna od članica gradskog odbora, mi obilazimo sela i razgovaramo sa muškarcima, jer nama na te političke sastanke dolaze muškarci, ne dolaze nam žene. Pogotovo je to situacija u selima Rumunske, gde je rumunsko stanovništvo većinsko ili mađarsko. Znači, žene, pripadnice nacionalnih manjina su trostruko diskriminisane. I ti meštani kada dođu, njima je jako neobično da o politici, o tim važnim temama pričaju sa ženama. A mi dolazimo obično u društvu sa našim drugarima, saborcima, muškarcima. Oni su često to vozači, recimo, ili rangom su ispod nas. I što smo mi primetile? Mi smo primetile da ti seljani u stvari razgovaraju sa njima, sa tim našim kolegama. Znači, oni nas potpuno ignorišu. Mi otvorimo neku temu i kažemo dobar dan, ja sam predsjednica odbora, ja sam, ne znam, poslanica i nekako, ja tačno vidim, oni spontano, intuitivno kreću da pričaju muškarcima sa kojima smo mi žene došle. Znači, to je prosto nekako jače, da kažemo, od njih, a žene njihove sede kod kuće. I to je veliki problem i nas očekuje... Da, moramo, dolazimo do toga da mi sad žene moramo da pije, ja kao poslanica moram, jer se politika u selu vodi ispred prodavnice, moraš sesti tamo na kraju i piti pivo ili već šta sa tim meštanima. Znači, to je situacija u Srbiji. Tako to izgleda. Veliki rad nas očekuje na prosvetljenju daljem, osnaživanju žena, kažem pogotovo žena na selu koje ne znaju svoja prava i ne znaju često ni kome da se obrate, iako trpe i veliko nasilje porodično i zaista su u teškom i materijalnom položaju i u svakom drugom. Hvala vam, žene, na svemu ovome što ste uradile do sada. Dobar dan svima, ja sam Ivana Filipov, dolazim iz stručne službe Poverenika za zaštitu ravnopravnosti, poverenice Brankice Janković i želim pre svega da vas pozdravim u svoje ime, u njeno ime, u ime stručne službe, da vam se zahvalim na ovom organizovanom skupu, ali i na vašim autorskim radovima. I puno ovoga što se danas čulo, u stvari sam prepoznala kroz neke teme i aktivnosti kojima se bavi Poverenik za zaštitu ravnopravnosti. Ne bih htjela sad ovde da bude promocija Poverenika, ali recimo, mislim, tema rodne ravnopravnosti nam je jako bitna. I nadovezat ću se i na gospođu, znači pitanje preduzetnica i pitanje žena na selu je nešto čime se u poslednje vreme mnogo bavimo. Poverenik na svu sreću kao državni organ ima nekakav spektar nadležnosti, zakonskih nadležnosti koje možemo da koristimo na više načina i u više situacija, pa recimo mogu s ponosom da istaknem izmene zakona o finansijskoj podršci porodici s decom, gde smo u nekakvoj dugoj borbi i sa civilnim sektorom i koristeći moćno oružje državnog organa da se obratimo Ustavnom sudu, uspeli da promenimo položaj poljoprivrednica, a insajderska informacija da od 1. maja preduzetnice dobijaju svoje članove ovog zakona, pa da će moći da koriste prava na naknadu koje imaju i druge zaposlene žene. Pitanje žena na selu nam je jako važno. Imamo nekoliko značajnih projekata kojima se bavimo. Mi se
jako dobro sarađujemo sa ženama sa sela iz Priboja i punu podršku im dajemo. Na našem sajtu se mogu naći publikacije o položaju žene na selima, ali i publikacije sa autentičnim pričama tih žena, pa tako ako je nekom interesantno. I htela bih samo još da, dve su mi teme još bile interesantne. Jedna se nije danas spominjala, to je pitanje rodno osetljivog jezika. Poverenica Brankica Janković je poslednje vreme dosta o tome govorila, vezano za udžbenike i za primjenu zakona o rodnoj ravnopravnosti koji kaže da od marta, ako se ne varam, sledeće godine udžbenici moraju biti pisani u rodno osetljivom jeziku. Tu je sada jedna posebna otvorena tema, zaista neverovatna. Postavlja se pitanje primjene tog zakona u praksi. I druga interesantna tema koju smo tek otvorili i još uvek, nažalost, nemam da vam dam nikakve konkretne informacije, jeste pitanje zdravstvene zaštite kada je u pitanju neplaćeni kućni rad. Znači, Zakon o rodnoj ravnopravnosti je takođe otvorio to pitanje. Primjena tih odredbi takođe sledeće godine treba da stupi na snagu, ali se postavlja pitanje šta se u praksi dešava. Tako da smo tu u prepisci sa RFZO-om i Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog koji je u stvari predlagač ovog zakona, da vidimo da li ćemo imati neka konkretna rešenja. Mislim da u januaru sledeće godine treba da stupe te odredbe. Poverenik je saveznik u svakom slučaju u ovim pričama, tako da tu smo za saradnju. Mislim, sarađujemo i do sada. Da li te najave, što kažete, insajderske informacije da će 1. maja doći do promene zakona o finansijskoj pomoći porodicama sa decom, da li će doći do promena samo za preduzetnice ili će i druge kategorije žena biti u sklopu toga koje imaju isti problem kao i preduzetnice, recimo samostalne umetnice? Ovo što je nama poslato kao nacrt izmena i dopuna na davanje mišljenja, pošto je to nadležnost Poverenika, odnose se samo na preduzetnice. Da, hvala. Hvala vama. Ukoliko... Pa da, mislim, imam utisak nekako nedostaje sistemsko bavljanje, strukturno bavljanje tim problemima, zato što preduzetnice su samo jedna od kategorija koji imaju problem da ostvare svoje pravo na porodiljsko. Imamo tu druge kategorije žena koji imaju isti taj problem, freelancerke, samostalne umetnice, samozaposlene, ne znam, frizerke i tako dalje. I to je sad pitanje kako, mislim, suštinski problem je da mora da se menja zakon o radu. On je problem, nije problem... Pozicija preduzetnica, one su u nekoliko zakona diskriminisane na način da nemaju ravnopravan položaj i to je jedan samo od zakona. Dakle, borba u vezi sa promenama nekoliko zakona traje gotovo deceniju. Ja zaista sada se radujem, naravno, da će bar jedna stvar oko koje se vrši pritisak biti u narednom koraku izmenjena, ali i zakon koji se tiče socijalne zaštite, zdravstvene zaštite, ne uređuje dovoljno dobro prava preduzetnica. Iz tog njihovog preduzetničkog statusa i da su one kao fizička lica, nosioci biznisa, je zapravo proizašao čitav niz problema koje je zakon onda artikulisao na način da one nemaju ravnopravan položaj kao druge zaposlene žene. Eto, to je, dakle, ima tu dosta posla samo za tu kategoriju, ali je zanimljivo ovo da mi nikako da sa tim promenama zakona izađemo na kraju u smislu da se u jednom setu promena desi više stvari. Evo, možda Zorica tu može da da komentar. Mislim, zašto... Aha, imamo iz publike. Evo. Evo, dobit ćete mikrofon. Vesna Bajić, Sindikat Nezavisnost, ali nebitno. To što su pomenute preduzetnice i najavljena izmena zakona u tom smislu, moguće i vrlo verovatno da će biti tu uključene i freelancerke i sve ostale kategorije, jer i one moraju da prijave svoj posao u određenoj formi privrednog društva. Znači, ili su u sivoj zoni. Ako su u sivoj zoni i radu na crno, onda mislim, sasvim je razumljivo da ne mogu da ostvare ništa. Tako da ne bi širile tu priču, hajde da pogledamo prvo predlog, pa eventualno sve ostalo. Samo sam to htjela da dodam. Da. Da kažem, da vezujem se na priču, da sve idemo segmentarno. Mi menjamo zakon samo zato što je
to sad rekao Ustavni sud za te odredbe za koje je bila predlog ocene, a ne sagledavamo u celini problematiku. Samo jedan kratak komentar, ali ja sad neću da govorim detaljno o tome jer je to preuranjeno zato što mi tek planiramo promociju. Znači mi radimo nešto što se tiče trenutno, što se tiče predloga izmena za zakon o radu i ne bi ja sad ulazila u sadržaj tih izmena, prosto čućete uskoro. Jeste, ali jedna od stvari jeste u tome da se izjednači, odnosno da se kategorija zaposlenih predefiniše i da obuhvati i radno angažovana lica. To je jedan vrlo jednostavan mehanizam kojim se ovi problemi rešavaju, da i osobe, znači da ceo taj veliki korpus fleksibilno angažovanih lica dobije status zaposlenosti, da njihov rad, u kakvoj god formi bio, dobije karakter radnog odnosa i ako nam to prođe, onda smo to rešili. Jeste, baš sam ja sad to htela da kažem. Zato imamo tako malo... Statistika, tako je. Statistika, sve račune ove žene koje su... Ako mogu 3 sekunde, ovi podaci o preduzetnicama ne mogu da ih prećutim. Znači, ta statistika, ne znam šta je to objavio, N1, ali mi smo spravili istraživanje, podatke su nam dali za APR-a, znači ukupno učešće žena u preduzetništvu, znači da su i vlasnice i da upravljaju biznicima je oko 30%. Nema ništa više od toga i tako već 10 godina i tu nema promena, a to da li su one možda i neke vlasnice, pa fiktivne vlasnice i na uzorku od tih 30%, kad smo radili istraživanja, 10% otpadne, jer čak iako imaju i vlasništvo i menadžersku ulogu, muž ili neki muškarac iza njih. Bez obzira na moj matični broj registrovao u muškom rodu. Znači ja nisam ni u tih 30%. Pa zato što je to ime Zorana kao zbunilo one koji su unosili. Evo ga podatak, kaže u Srbiji ukupno ima 101.160 žena preduzetnica i 42.799 žena koje u vlasništvu imaju preduzeće ili njegov deo. Evo ga i naslov, nije Jelene imaju u vlasništvu, nego Jelene osnivaju. Marije rukovode, Ivane kontrole. Ja bih predložila da sada ovaj formalni deo polako završimo, da se zahvalimo Fondaciji Friedrich Ebert što je omogućila produkciju i publikovanje ove publikacije koju možete u elektronskoj formi dobiti na sajtu Friedrich Ebert, a hard copy možete dobiti ovde. Pretpostavljam da ste svi dobili svoj primerak. Takođe, da se zahvalim učesnicama, autorkama ove publikacije i da vas pozovem da ostanete na koktelu nakon ovog razgovora. Hvala vam najlepše.